Gledaj sad, slikaj ga. A? Jesi video? Lijepo, sad ga pušta malo, vidiš? Jedno ga malo, daj mu šansu, jedno ga. Uuu, taj je lep, lep je. Dobar komad. Čuti samo, nema to ovako. Javno će njega malo da umori. Za kipar je ovo ogromno. Za kipar je ovo ogromno. Šta vi imate u moru tamo? Imamo... Ajkule bre, čovječe. Imamo to ovoliki. Vi imate svuda, oni su na Kipru. U redu, mi ako idemo sa ovo... Tamo ima tuna velika, brate. Da, ima tuna lijepo. A tune, znaš kolike su tune? Da. Znaš kakav tu treba štap? Da. Moj ujka ima tamo. Znaš kakav tu štap treba, brate? Ima sve, moj ujka ide... O, išao je za tune sve. Hvala da ti puno. A, je. Da, pa jak je, jak je. Ja bih ga samo izvukao, ne bih... Ali Mario. Hajde, naruti se. Dođi sa ove strane. Vidi tamo, vidi, samo polako ne vedemo. Tamo. Treba da malo. Ne može. Odvoji se, je tako. Dobro. Mora da se umori, znaš. Ovo je... Ja bi vukao... Da, šta je ono? Koje si? Izgleda da je to ovaj... Amur. Detlić. Neka, nemojte ništa. To ne isprilo gore. Ništa, to će... Jano kad ga umori, onda će ti on reći. Ništa vi ne direći. Zvon vuče još. On njega sada mora da se umori, inače bi otkinuo bi dlaku. Ajde, ej, brzo Ivona, odi, odi brzo, ajde. Ivona, ajde dođi brzo, da vidiš ribu. Ola, reagujete, teško vas dve. Evo ga! Pusti sad, pusti Janka. Uzmi ti štap, drži. Pa to je. Gde stupica? E, sad ćeš da vidiš. Baš je veli. Zavu. Uzmi, evo, čekaj, to će čekaj. Janko će to, evo vidiš. Ju, stražimo. Pa znali smo mi da ste vidjeti. E, sad će da vas slikam. To neki dobri. Lovi. Dobro vam je ovaj. O, Bože. To šaran. E, beži sad, beži, da će nam tamo ide. Pa čuben je! E, ajde da vas slikam sad. Ništa, ne, ništa. Uvijek, Antonija. Ovo je ženka. Vidiš što je lepo. A smeš to da zadržiš? Nije duboko žario. A, pa nije. Ili je pocepalo, a? Da se potkačio. Da se potkačio, a? Kombinirke. Je li ona puna ikre? Pa moguće da je matica. Moguće da je matica. Nije se puno. 10 kila riba. O, tu je negde, a? Jano, ili ima 10? Tu je negde. Sigurno. Ovo na Kipru niste videli. Ne. Tamo ima tuna. Tuna smo videli. Maka za mama. Hajde da te slikam, Daniela se. Ču te pipnem. Nemoj da bockaš. Pazi, tu je ovaj kanap. Pazi kanap. Nemoj da staneš tu na kanap. Mora da ostaći. Evo ga. Vidiš? Migava je. Gdje si lijepa riba? Zeka kila. Gdje šaran. Gdje šaranica. Zeka kila. Bolje reći. Pa slikaj.
šaranica.